Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujemo kako da pripremite jako ukusan, na veoma jednostavan kolač sa euro kremom i mlevenim keksom. Slijedi video recept. Nadam se da će vam se dopasti. Ovdje imamo 3 jaja, 3 šoljice šećera, one najmanje šoljice za kafu. I to ćemo dobro umutiti. Odnosno, umutit ćemo toliko da se lepo povežu sastojci, a zatim ćemo dodati sve ostalo. Vrlo brzo se pravi, rene zagrena na 180 stepeni. I evo, kada smo umutili jaja i šećer, dodajemo ulje. Ovdje smo imali 2 šoljice ulja, 3 šoljice mlevenog keksa i 1 šoljica suvog grožđa. Ja nisam sav mleveni keks odmah ubacila. Mislila sam da će možda biti previše, pa sam ostavila sa strane, ali na kraju sam ubacila i to. 2 šoljice mlijeka, onda 3 šoljice brašna, u koje sam dodala 1 prašak za pecivo. I to ćemo sve dobro umutiti. Ukoliko ne volite suvo grožđe, možete da ga izostavite. I naravno, ako želite, možete da dodate malo kakao. Ono će obojiti kolač i možda će izgledati, ukoliko volite onako tamne kolače, izgledat će i lepše i ukusnije i dodat će malo arome. Ja sam pravila ovako kako je po originalnom receptu. Ovo je margarinom namazana đuvečara u kojoj ću usipati umućeno testo. Vidite, testo je vrlo retko, ali zato što ima puno ulja i dovoljno brašna i keksa, veoma je rastresito kada se ispeče. Tako da nemojte da se brinete zbog toga što je testo malo ređe. I to je to, kolač ide u rernu. Kada se ispeče, dok je još uvek vreo, stavljat ćemo preko euro krem. Otprilike oko 250 grama. Ukoliko volite više euro krema, možete staviti i više. Ukoliko se desi da ne možete odmah da stavite euro krem i ohladio vam se kolač, vi onda zagrejte euro krem pa ga takvog namažite preko. I evo, euro krem je namazan. I sada stavljam mleveni keks. Još otprilike oko 50-60 grama mlevenog keksa je potrebno. I kolač može odmah da se sluši. Secite na onolike parčiće kolike volite. Možete seći na manje, na veće, kako god vi smatrate da je po vašem ukusu. Probajte ovaj kolač, mislim da ćete se prijatno iznenaditi. Ukus podsjeća pomalo na palačinke sa euro kremom i plazmom. Ljubi vas vaša Milica, javite ako budete pravili ovaj kolač. Puno pozdrava do nekog narednog video recepta. Ćao!